Crtanje srednjom brzinom? Lako. A ja neću morati da žurim. Pokazat ću vam šta je brzina. Zdravo svima. Nadam se da ste dobro raspoloženi i spremni da vidite nagradu. Cool. Nećemo gubiti vreme. Ema, zašto sediš? Sigurna sam da je nešto nevjerovatno u kutiji. Dok onda mašta, ja ću zameniti potrebnu boju. Ej, Ema, dođi sebi. Eho, potpuno sam zaboravila da treba da crtam. Hvala, Andy. Čudno, što se crvene boje ovako oteže? Sa njom nešto nije u redu. Nemam pojma šta je moglo da se desi. Sa ovim ništa neću moći da nacrtam. Ispada neka glupost. Eto, sve je nestalo. Nemam šanse. Izgleda da i moj crtež nije nešto. Ovaj krug uopšte ne liči na kutiju. Ali već znam kako da se izvučem iz situacije. Šta to radiš, Andy? Izvinite, zaboravio sam da isključim blic. Snimak je gotov. Odlično, da vidimo šta sam uradio. Sjajno, odlična slika. Uzet ću zalepit ću je na list. Sigurna sam da će moj crtež biti najbolji. Nemam kuda da žurim, mogu mirno da razradim sve detalje. Ja mislim da će to dugo trajati. Ema, mi možemo da odspavamo. Ustajte, završila sam. Hej, društvo! Da li me čujete? Ema, Andy, hej! Vreme je uskoro isteklo. Evo ga, Izak je zaspao. Šta da radim? Morat ću da ih probudim. Nadam se da će mi alarm pomoći u tome. O, šta se dešava? Zašto tako glasno? O ne, izgleda da sam zaspao. Nadam se da su vaši crteži gotovi. Vreme je da ih pokažete. Sigurna sam da je moj rad naj. Zaista veoma lepo, Suzy. A kod mene trudio sam se. Bolje da nisam video to. Loše je. Nešto se dogodilo sa mojom bojom i nisam mogla da uradim crtež. Odvratno. Pobednik je jasan, to je Suzy. Čestitam ti. Sada si na počasnoj tabli. Hvala lepo. Pa jao, poklon će dobiti Suzy. Mislim da je u kutiji nešto posebno. Treba što pre da je raspakujem. Zanimljivo, šta je unutra? Za par sekundi ćemo saznati. Mamice, zmija, kakav užas. Požuri, zatvori kutiju, Suzy, odmah. Bez panike, znam šta da radimo. Ema, kako to radiš? Nisam znala da znaš da sviraš flautu. Predlažem da se kutija bolje zatvori. Da, bacimo je. Kakav je to poklon? Ovo nisam očekivala. I opet, zdravo svima. A evo i poklona. Ups, izgleda da sam zaboravio da ga stavim. Sad je sigurno ovdje. Pogledajte kakva lepa cipela. Izgleda božanstveno. Možeš misliti cipela. Ne vidim ništa posebno. Moram li ja da se borim za nju? Dobro, nacrtat ću neku glupost. Moram da napravim najbolji crtež. Smislila sam, moj rad će biti najlepši, baš kao i cipela. Samo ću je odštampati na papir i to je to. Sjajna ideja, zar ne? Iskreno rečeno, nije nešto. A gde je Ema nestala? Ne vidim je nigde. Moram da izvršim tačna merenja. Treba da uradim što realniji crtež. Dok Eme nema, mogu da sipam boje na njenu stolicu. Ona će doći i sesti na nju. Ovdje će biti vrisak. Mislim da je to genijalna šala. Ostaje da sačekamo malo. Ups, izgleda da sam na nešto sela. Puče mi stomak od smenja. Isprljala sam pantalone. Kakav užas. Andy, priznaj da si to ti napravio. Naravno da nema, kako si mogla to da pomisliš? Suviše te dobro znam. Ali sve ovo me neće sprečiti da napravim najbolji crtež. Kako napreduju vaši poslovi? Vreme je da završimo. Nadam se da ste uspeli. O da, moj rad je potpuno gotov. Šta je ovo? Otisak prljave obuće? Užasno. A evo ga i moj crtež.
Ovo su samo mrlje boje na listu. A kako vam se čini moja cipela? Jao, Emma, baš si me iznenadila. Bravo. Čestitam, Emma. Zavidite sad svi, cipela je moja. Šteta, toliko sam maštala o njoj. Šta se dešava? Izgleda da je zajedno sa novom cipelom sam dobila i novi imidž. Super. Morat ću da crtam sporije od ostalih. A ja opet mogu da se pozabavim. Obična brzina, nije loše. Hajde već da počnemo. Doneo sam vam novo iznenađenje, to je prelepa fontana. Pogledajte šta je unutra, to je slatka glazura od meda. Treba da vam se svidi. Žao mi da vam je dajem, ja bih je i sam vrlo rado pojeo. Neverovatno. Napred, ka pobedi. Da, obožavam slatko. Bilo bi dobro da dobijem tu fontanu. Vidim da je neko počeo da mašta prevremena, pa to je čak i bolje za mene. Žao mi je, Suzy, ali mi smo u igri i učinit ću sve da pobedim. Radi toga nije bilo obavezno da me prlješ bojom. Želim da nacrtam fontanu u posebnom stilu. Biće to nešto jedinstveno. Ali šta ako iskoristim njen sadržaj umjesto boje? Mislim da je to odlična ideja. Ispašće najrealniji crtež. Kakve lepe kapi. Treba bolje da ih razmažem po papiru. Sjajno, mislim da ispada odlično. Samo ne ovo. Četkica se zalepila. Možda je med previše sladak? Evo ga, jedan takmičar je napustio trku. Imam više šansi za pobedu. Učinit ću sve da pobedim, a Blaster će mi pomoći u tome. Pogledajte kako je sjajna žuta boja. Samo nemoj mene prskati, molim te. Ne očekujte milost, treba mi pobeda. Prestani, Andy, plašiš nas. Opustite se. Sklonio sam svoj Blaster. Moj crtež je gotov. O, naši su pokvareni. Kako si mogao? Vidim da se već zabavljate. Znači, ja mogu da pogledam radove. Bojim se da nećete biti srećni. Upravo si, Suzy, ništa dobro nije ispalo. A kod mene? Nije savršeno, ali prilično dobro. Znam da ne liči na fontanu, ali... Devojke, razočarala ste me. Andy, pobeda je tvoja. To, uradio sam to. Fontana je moja. Gubitnici. Vreme da uživam u svojoj nagradi. Dolazim. Bože, fontana izgleda još bolje izbliza. Dođi, dušo moje. Kako lepo. O, šta se dešava, šta radite? O ne, umalo sam je ispustio. Moje majica je sva prljava sad. Ponovo spora brzina. A kod mene je srednja, nije loše. Napokon mogu da se ubrzam kako treba. Društvo, jel vam se ne čini da je ovdje suviše vrućina? Upravo si, sav sam se oznojio. Niste u dobroj formi, izgledate veoma loše. Šta mislite da se malo osvežite? Iako definitivno neću deliti svoj sladoled. A šta kažete na ovo? Sladoled? Ne bih imao ništa protiv da sada pojedem celu kantu. Moram da je osvojim. Morat ću malo da se oznojem da bi se posle kako treba osvežio. Za sada sve ide dobro. Kanta je veoma slična originalu. Joj, koliko znoje. Ovo uopšte nije mi od pomoći. Smete mi da crtam. Moram da obrišem lice. Tako je mnogo bolje. Jao, koliko vode u njoj. Joj. Nisam trebao da iscedim. Sad mi je ceo crtež mokar. O čemu sam mislio kada sam ovo radio? I šta sad da radim? Andy nema šanse, to znači da ja mogu da pobedim. Dajte mi nekoliko sekundi i crtež će biti gotov. Mogu vrlo spretno da koristim dve olovke odjednom. O ne, izgleda da se papir zapalio od trenja. Suzy je spalila svoj crtež. Sad je ogromna rupa u papiru. Izgleda da ni ti ne možeš da pobediš. Dakle, pobeda će svakako biti moja. O ne, olovka se polomila. A treba mi baš ova boja. Mislila sam, samo treba da je naoštrim. Dobro je da je zarezač bio pored. Samo nekoliko pokreta i olovka će biti kao nova. Nisam mislila da je oštrenje olovaka tako zabavno. Sada ćemo završiti svoj crtež.
Dosadilo mi je više da čekam. Naravno, odmor to je dobro, ali došlo je vreme da malo poradimo i ocenimo vaše crteže. Želim da ih vidim. Napokon, spremni smo. Mada je sramota ovako nešto pokazivati. Ovo sasvim ne liči na sladoled. Prosto rupa u papiru. Kod mene nema rupa, mogu li da računam na pobedu? Naravno da ne, Andy, ovo je užasno. Ja nisam imala vremena da završim. Bravo, Emma. I ovako je mnogo dobro. Bravo. Ne razumijem, kada je ona uspjela da uradi tako lep crtež? Imala sam dovoljno vremena, kao i vi. Sigurna sam da sam zaslužila ovaj sladoled. Ali sa njim nešto nije u redu. Pogledajte, potpuno se istopio. Ne želim da ga jedem. Izgleda da Emma ipak neće uspjeti da se ohladi. Spora brzina, već sam navikla na to. Želeo bih aktivniju opciju. Ne ovog puta, i ja sam je dobila. Kad su svi gotovi, onda mogu da vam pokažem vašu nagradu. Nadam se da će vam se svidjeti. To je prelepa torta. Samo pogledajte kako mnogo krema. Mogu da zamislim koliko je ukusna. Sjajno, a koliko samo ukrasa. Napred, ja moram da dobijem tortu. Već sam uzeo četkicu. Vreme je malo da pojedem nešto slatko. Zato ću uraditi sve da je dobijem. Emma, šta to radiš? Proučavam knjigu recepata. Sada sam potpuno spremna za posao. Da biste dobili lepu tortu, treba da pomešate prave sastojke. Odlično, imamo početak, nastavimo. Ovaj plan izgleda malo čudno. Možda si upravo, Andy. Samo neke mrlje. Nije valjda da sam uradila nešto pogrešno. Moram ponovo da pročitam recept. Suzy, gde si nestala? Crtati na platnu je mnogo udobnije nego na običnom papiru. Da li mi se čini ili je sa njima stvarno nešto nije u redu? Emma, pogledaj šta radi Suzy. Ništa posebno, prosto crtam pravo remek delo na platnu. Tako rade svi slikari. Šta je sebi umislila? Mislim da je bolje da ju ne smetamo. To je pravilno rešenje. Usput, kod mene je sve gotovo. Nije mi se učinilo. Sve gotovo? Drago mi je. Pokažite. Napokon će sve vidjeti moj rad. Ako vam se čini, samo iskreno. Emma, vidi, ovo je zaista lepo. Jesam vam rekla da ću uspjeti? Pogodila si me pravo u srce. Andy, to nije ništa u poređenju sa Suzynim radom. A kod mene? Ništa gore nisam video. Pobednik je očigledan. Suzy, čestitam. Hvala, ovo je zaslužena pobjeda. A evo je torta. Jedva čekam da je probam. Sigurna sam da je njen ukus prelep kao izgled mog crteža. Suzy, počasti nas. Šta? Naravno, s radošću. Jel to to? Hvala. Kakva je ona cicija? Da, potpuno se slažem sa tobom, Andy. Prelepo. Nikad nisam probala ništa bolje. Za ovo se vredelo bori. Miljene kolači. Obožavam ih. Samo jedan? Pa to je malo. Wow, a meni će i jednog biti dovoljno. Ja ću početi. Imam dobar plan. Samo ću da smanjim sebe. Hej, a gde je Emma? Nestala je. Evo me. Wow. To mi treba. Wow, tako si mala i slatka. Skloni ruke. Šta kažeš? Onda sedi ovdje. Šta? Odakle je ovdje? To su opet vaši trikovi. Ne smetajte mi da jedem. Ovo je baš ukusno. Obožavam. Štete što više nema. Sad sam ja. Gledajte kako mogu. Baš ukusno. Želim još. I još. I još jednu. Mogla bi da se podeliš. Emma, šta?
Ti si lopov? Vrati mi. Ne, sad je moj. Suzy, sad si ti. U redu. Kako je velik i težak. Savršeno. Wow, ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. Veoma je ukusno. Wow, baš si brza. Suzy, promenila si stil? Kako ukusno. Kakav stil? Najlepši. Šta? Ne. Kola i Mentos nisu najbolja kombinacija. Šta? Zašto imam tako malo kole i tako puno Mentosa? Wow, a ja sam dobio puno kole. Gdje ima Mentos? A, tu si. Dobro je što imam samo jednu bombonu. Betty, počni. Ok, provjerit ćemo šta će se desiti ako pomešam Mentos sa kolom. Wow, ja sam kao fontana. Emma, sad ti. Ok, ja ću prvo da stavim Mentos u kolu. Here we go! Da. Kakva je to fontana? Ali ima neobičan ukus. Zak, ti si ostao. Znam, imam ideju. Šta? Gdje ćeš? Evo me. Vreme za eksperimente. To mi treba. Mentos će savršeno stati u čašu. Izgleda da eksperiment nije uspeo. Žao mi je. Pogledajte. Wow. Ovo je erupcija kole. Eksperiment je uspeo. Samo što društvo nešto nije zadovoljno. Wow. Hoćemo da ponovimo? Samo bez nas. Wow, to su torte. Blago devojkama. Blago svima osim mene. U redu, ja ću početi. Višnju ću ostaviti za kraj. Prelepa je. Obožavam višnje. Šta? Koščica? Ne, to mi ne treba. Wow, počeo je rat. Pazi, Kate, jesi li dobra? Mislim da jesam. Ups. Sada je red na mene. Treba će mi kafa. Wow, da neće ti biti preslatko. Ne, taman. Tako će moja kafa biti još lepša. Wow. Savršeno. Prelepo. Fuj. Odvratno. Kako se to može jesti? Ovo je prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Emma, gotovo, sad ti. Konačno. Treba mi kašika. Najveća. Obožavam tortu. Devojke je isto obožavaju. Emma, šta ti je? Ti si pohlepna. Naučit ću te ja. Tako je. Lezi dole. Jao, ne. Zašto? Moja torta. Nisam je ni pojela.
Šta? Led? Šta će nam? Čudno. Kako da ga polomimo? Imam ideju. Ne, nemam. Zak, počni ti. U redu. Treba će mi snaga Tora. Wow, Zak, pravi si superheroj. Sagnite se. Wow. Lako. O ne, moja bombona. U redu, ješću ovako. Kako je kisela. Strašno. Betty, ti si sljedeća. Imam ideju. Što si izmislila? Rastopit ću led. Wow, super. Počinjem. Nešto nije u redu. O ne, moja bombona. Morat ću da jedem ovako. Fuj, odvratno. Beci, nemoj da se igraš sa vatrom. Nije smiješno. Ema, sad si ti. Let's go! Imam svoj način borbe protiv leda. Za razliku od vaših, on nije opasan. To je to. Wow. Nadam se da je ukusna. Fuj, kako je kiselo. Odvratno. Jao, ima da se načekamo. Beli luk, o ne. Ne, mrzim beli luk. Spasite me, ne želim da ga jedem. Devojke su brzo odlučili ko će biti prvi. U redu. Jao, to je užasno. Izgleda grozno. Gotovo, uradila sam to. Jao, miris je odvratan. Kate, sada se osjećaš na luk. Šta kažeš? Devojke, ovo je za vas. Wow, hvala. Vreme je za osvetu. To nije lopta, to je smrdljiva bomba. Fuj, odvratno. Ema, možeš da počneš? Polako, mogu ja to? Jao. Wow, kakav apetit. Ne mogu više. Šta je to? Bilo je odvratno, hitno mi treba pasta. Kakav užas. Wow, Ema, mislim da bi trebalo da se zaustaviš. Ne, dajte i ovamo. Kakva četkica, ogromna je. Sada imam zaslepljujući osmeh i svež dah. Upravo tako, devojkama trebaju naočare za sunce. O ne, samo ne ovo. Šta je to bilo? Da li ste čuli? Učinilo mi se. U redu. Želim da popijem vašu krv. Jao. Onda samo tvoju. Probaj ako se ne bojiš belog luka. Očigledno se vampiru nije dopalo. Nećeš dobiti ni kap moje krvi. Samo da nas ne primeti. Evo ti. Ne. Juhu, pobedila sam. Devojke, vampira više nema, možete da izađete. Wow, ti si naš heroj. Ali i dalje smrdiš. Tako mali?
Nije fair. Wow, uopšte nije loše. Wow, kakav velik. Jao, ogroman je. To je sve moje. Lili, počni. Vrlo rado. O ne, stani. Loser. Ma dajte, sad ću ga pojesti. Lili, ti si kao usisivač. Prelepo je. Marmelada, a unutra slatki sirup. Hoćemo i mi. Ideja. Lili, stani, usisat ćeš prijatelje. Tako je mnogo bolje. Jao, kako boli. Ništa drugo ne možete osim da se smijete. Sada ti. Okej. Obožavam žele oči. Baš su zabavni. Mogu da ih jedem non stop. Hoćemo i mi. Jao, nešto nije u redu. Znam, imam odličan vid. Više mi ne trebaju naočare. Bez njih sam prava lepotica. Ostine, ti si sljedeći. U redu. Pogledajte kako mogu. Wow! Super! Što? Probušio si rupu. Sad ću da skinem. Pazi! Sad možeš da pojedeš oko. Sviđa mi se. Tako je mekano i slatko. I ja bih htjela malo. Jao, kako boli. Ostine, baš si smotan.